Da. Da. Danas hoćeš igricu reku sa zmijama. Za zmijama kože, ako želiš. Ja sam novi, ali mogu da idem tako. Pazi, pazi. O, skoro. Možeš? Aleksa! Aleksa! Ajde, saču! Ovi se zove, kako se zove taj? Pa zove se zove. On se zove Martinov. A kako se zove? Sofija. A Sofija, gledi, veliko, hoću da te ubijem. To je Gordan veliki. To ugaši. Najlepsi Gordan. Što? Najlepsi Gordan, kazem. Nije najlepsi Gordan. Vidite, sami, ajde, pogledajte sami, ajde. Ajde, sad ćemo još lakše. Ja sam postao veliki, ali... Ovi se gubi, beno ovdje ište. Gledi, ja sam postao. Ja sam postao veliki! Super se biten. Oslobio me! Aleksa! Što da gledaš? Feni dozu neki jastuk. Treba mi jastuk. Danas se danas uspitetka. E, uspitetka. Ne, Coko. Coko, staj, Coko, vidio je. Tamo su sve te stvari. Ne treba da ideš sam. Hoćeš ti na ovaj ili ja? Ti. Ja, Mari. Ne, ti ovaj. Coko, izvali. Dakle... O, iću sa tobom. Gledan, podigni ovo. Pohitrio si me. Ja ću da vas čekam u pećini. Šta kažete na to? Dobra ideja. Ne, čoko, ovaj, gledaj, ovaj. Ne, taj. Sofija ima buba. U redu, idem. Na njega. Na taj nema. Možemo li da pozajmimo ovo? Uzim, Sofija, eto sad. Evo. Ne taj. Dobro ću da ga pazim. To je samo vet. Da, te samo. Hajde, neću da te čekam. Sofija, izvoli. Sofija, evo ti jastučić. I ja želim. Evo, majtine, ajde, ti ćemo da delimo. A, ti. Evo, Sofija. Snimaš? Da. Sofija! Sofija! Zovala si da snimaš? A danas, Juri, krećemo na vidu iz Kaskaja, onda idemo ući iz početka. Danas opet igamo tako. E, ljudi, danas, i si porasto. Ljudi, ajde, hoćemo da svi da igamo igricu. Sofija, znaš kako se zove naš kanal? Kako? Jedan retard, jedan super čovjek. Youtuberi sa sela. Wow! Je lepo? Da! Da! Hej! Ogledi, oni hoće da izađe! Andis, vi ste zmijekad brist. Ne, već će. Ja ću da prebacim mis candy bag. To! Pa pokupi! Ajde sad da vas vidim, ugazite me, ako smeš. Hoću da mi pojedeš. Nije ni pojel. Ne, ja sam kao neki krompir. Krompir. Ajde, ako smeš, ako smeš, ako smeš. Ma, Gogo, snimamo, čuti. Ajde, ako smeš. Snimamo sad! A naravno ne smeš. Što mi priču, Gugu? Nek bude kao beba. Neki gluposti tamo priča. Da. U tuniju će da priča tavka. Ajde, ako smeš. Da, u jednom.
Hoćeš da... On će ti izaći. A to, a to nije. Kuku, majko. Da li si ljudi s njim? Na klip ostaj. Ćao, čao. Ne, druga sam snimanje. Završio sam? Ako smeš.